Poštovani gospodine gradonačelniče, dragi prijatelji, istorija Balkana i istorija naših naroda jeste istorija ratova, jeste istorija neprekidnih sukoba. Srpski narod, makedonski narod, definiše jedna reč – sloboda. Naša neprekidna potraga za slobodom. Da budemo svoji na svome, da odlučujemo o sebi, o tome kako će nam rasti deca, o tome kako ćemo živeti, gde ćemo živeti i uvek želeći da živimo u miru. Premali smo mi narodi da bismo život provodili u ratovanju. I u velikim svetskim olujama mi ne možemo da odredimo ko će pobediti. Ali smo uvek mogli da odredimo da ćemo biti na strani dobra. Narod, čije ime ja danas govorim, srpski narod, nikada nije bio na pogrešnoj strani. Baš nikada. Uvek je bio na strani dobra. Slavna Bregalnička bitka, slavna žrtvom, slavnom veličinom, bila je, zahvaljujući nasilju bugarskih fašista, skoro zaboravljena. Kosturnica, 6.000 mučenika, je dignuto vazduh da bi se zaboravilo. Ali istina se ne može zaboraviti. Istina neodoljive čežnje za slobodom ne može da se zaboravi. Mi, narodi na Balkanu, moramo da učimo iz naše istorije. Da budemo ponosni na nju i da gledamo da je ne ponovimo u svakom delu. Da budemo ponosni na nju, ali da gledamo da izvučemo pouke iz nje. I ako smo išta naučili, ako išta treba da naučimo mi, balkanski narodi, onda je to da je na ovom parčetu zemlje, na ovom parčetu blata, na ovom parčetu peska koje zovemo svojom domovinom, koje zovemo rodnim mestom, bilo mira samo kada smo o tom miru odlučivali mi. Da je ovde uvek bilo mira kada su Balkanci odlučivali o Balkanu. I tako i danas. Ako mi budemo jedni uz druge, ako budemo razumeli jedni druge, onda će na ovom prostoru vladati mir. Veliki se zavade, pa se izmire. Veliki se zavade, pa se vrate u svoje velike zemlje i gradove, a mi, koji trajemo ovde 1000 godina i moramo da trajemo još 1000 godina, ostajemo ovde da plaćamo njihove dugove, da plaćamo njihove sukobe, da nosimo rane koje su naneli jedni drugima, a opet nekako preko nas. Zato Balkan u političkom i svakom drugom smislu mora da pripada balkanskim narodima. Zato balkanski narodi moraju da odlučuju kako će živeti na Balkanu. Zato balkanski narodi moraju da pokažu da je naša blizina, naša prednost, naša vrlina, nikako naša mana. Evo danas sa gradonačelnikom Štipa imam zadovoljstvo da podsjetim na 6.000 srpskih mučenika. Danas sa vama imam zadovoljstvo da podsjetim na istoriju kakva je bila i da zajedno sa vama zamolim da budućnost koja je pred nama bude bolja. Da bude časna kao što je bila naša prošlost, ali da bude bolja. Hvala vam na ovom danu, hvala vam na trudu, hvala vam što ste još jednom dokazali da nas sloboda definiše i određuje i neka je slava, neka je večna slava Palim Bregalničkim ratnicima.